njihove proslave su nešto posebno. Bogu hvala da se samo slavi, najmanji problem da se ja lati mikrofona. A tek kad čujete šta kolege misle o Ceci i kakvu nagradu je dobila. Estradno-muzička nagrada za životno delo. Uskoro ću početi da plače. Sigurno ćete poželiti da otputujete sa njom. Mi možemo u povratku Osada. Da smo svi na gondoli i vraćamo se. To iskoristimo. Gondola tak. Prisustvujete krštenju unuka. I učestvujete u radu žirija. Koliko budu imali glasova, tako će se i rangirati u takmičenju. Ceca i deca, radnim danima u 22:05, samo na Blic televiziji.